Slavina, ako si sad ovde, da li samo se negde nameće pitanje, da li neki novi reality će ti biti interesantan, da li bi se priključila u postojeći, mislim na Zadrugu, naravno, pošto drugi ne postoji. Posle pobjede na Farmi 6 rekla sam nikad više kao to je krunisano i zašto bi, pa sam opet ušla u Zadrugu koja je stvarno imaginariju, morala sam to isto da probam. Nikad neću reći nikad. Pratim sad ovo iz vremena na vreme, ovo što se dešava zaista stresno i pogledati. Tako da mislim da se ne bi našla apsolutno u ovoj priči što se sad dešava u realitiju. Ali možda novom od septembra. Nikad ne reci nikad. Da, vidjet ćemo šta će biti.